Flashpoint 3 u ko... Brate, mnogo sam sad iznervirala. Ian Summer je konačno završen, nisam lepo rekla Ian Summer. Mislim, moje ime je Neda Luković, ne, moje ime je Neda, a moje prezime je Luković. Dobro. Malo igra rečima, pa sve ko kapira, ko ne kapira glup. Pa dobra, aj sad svi meni da se smijemo. Malo, znaš, oscilacije. Šta je zbogljamo? Ne mogu kažem sabotiranje turnira, ali možda mogu da kažem. Sad sam se iznervirana. A za njihovi stavovi se... Da, sa različitim stavovima. Glupačo. Pa nemam u glavi ništa. Znaš, završen je... Ajmo, 1, 2, 3, ko može, ne da može. I šta s njim sad onda? Šta s njim, šta? Brate, ja sad stvarno, ako još jedno bude moralo ovo da ponovim, ajde me udarite, molim vas. Ajde. Mislim, hvala ti što me tešeš, samo ti stvarno kažem, neće da se desi. Pravac YouTube, zato što je održan E3 sajam. Ajde, ne doni. Izvinite, jako glupa fora, ignorisat ćemo je. PSG, final. Koje smo dobili od... Dobro. Pa ne znam kako drugačije da god ja ne znam. Odmah nakon MSI-a na Islandu, aj sad, izvinite. Pa ništa, ono klasika, hvala vam na pažnji. Jedina ekipa koja tokom čitavog turnira nije izgubila ni jednu mapu. Idemo opet, možda sam se zbunila! Da će oni svoje profesionalno takmičenje sada završiti i što sam se ja umutavila, niko ne zna. Ovo je bilo sve za danas. I odjeba.